Da je mali skup, primjer, uđe prešla stanje do. Naće se. Neki snima, ne da je petan. Nasiranje rukavni raketa. Gore da je došao u kancelariju. Gore da je došao u kancelariju. Ko je rekao? A jučer je neko rekao, ne znam, još jučer nije bio. Da je navodno njega u kancelariju. Stavimo kancelariju i da piše